U Pirotu uredno vodosnabdevanje tokom hladnih dana, kaže direktor javnog preduzeća Vodovod i kanalizacija. Jedini problem koji se desio bukvalno ovih nekoliko zadnjih dana, to je voda je zaledila u selu Stanićinje prema školi i danas ćemo tamo imati intervenciju, znači najverovatnije ćemo možda morati da zamenimo dovodni vod u dužini od nekih 50-60 metara. Znači to je jedini problem koji smo imali i verovatno će se javiti neki potrošači koji nisu zaštitili svoje vodomere, koji nemaju poklopce na šahtama, pa dolazi do zamrzavanja vodomera. U planu vodovoda za ovu godinu za investicije u selima 10 miliona dinara. Jednim delom ćemo pratiti aktivnosti direkcije za izgradnju grada, znači koliko znamo oni će raditi u selu Gnjila na asfaltiranje, pre toga ćemo mi u tim sokacima zameniti vodovodnu mrežu. Pored toga, ono što nam je ostalo praktično od prošle godine, to je zamena vodovodne mreže u selu Sopot i hoćemo da uradimo vezu između Krupca i Velikog Sela. Tamo smo prošle godine imali česte kvarove tokom leta i probleme, pa hoćemo da to predupredimo za sledeće leto, da opet spojimo Poljsku Ružanu i Trnjanu sa gradskim vodovodom u slučaju da bude nekih nečastica vode. I kao što vidite, prema selima će biti dosta aktivnosti. Uz to, 3,5 miliona dinara smo predvideli za ovu 2022. godinu za selo Jalbutinu. Znači, tamo treba da se završi istražna bušotina, da se dovede u situaciju za korišćenje i naravno moramo da uradimo kaptažu u koju će se slivati ta voda. Nastavlja se i sa investicijama u gradu, a bit će završeni i radovi koji su preostali iz prošle godine u ulici Revolucionarnih sindikata.